Jedno od najlepših porodičnih letovanja do sada smo 2022. godine proveli u Nea Iraklitsi. A jedan od faktora koji su uticali na takav utisak je sigurno I smeštaj Aqua Studios and Apartments. U trokrevetni studio smo ulazili sa ulice I prvi strah nam je bio da će nam smetati gužva I galama, ali se u praksi to niti jednom nije desilo. Pa sem prednosti da smo uglavnom uvek imali mesta za parking ispred smeštaja, nije bilo ni jednog nedostatka. Dečiji krevet je izuzetno prostran, a domaćini su obezbedili I dodatnu prostirku dušek, tako da je izuzetno udoban, pa je ovo prvi veliki plus koji do sada nigde nismo iskusili. Takođe je I krevet u spavaćoj sobi izuzetno udoban, a I dovoljno prostran za dve odrasle osobe. Kuhinja je opremljena standardnim elementima neophodnim za jednu porodicu, a još jedan neočekivani plus je mutilica za Neskafu. Ceo objekat je novije generacije, što se najbolje vidi u savremeno uređenom kupatilu, gde je sve na svom mestu. Jedan od nedostataka je nešto manji broj utičnica za struju. Ali se onda opet vraćamo na neočekivane prednosti, pa pored smart televizora, koji do sada nikada u Grčkoj nismo imali, svaki studio ili apartman ima svoj zaseban internet, koji nikada nije bio ispod 20 megabita u sekundi. Klima je uključena u cenu. Kao što već rekoh, studio izlazi direktno na ulicu, ali nam niti jednog trenutka to nije zasmetalo, tako da sve preporuke od nas za ovaj smeštaj. Zajedničko dvorište je opremljeno roštiljem, kafematom,
ledomatom, mašinom za veš I većim frižiderom, ali I ostalim elementima koje ima jedna dobro opremljena kuhinja. Ukoliko I ne pronađete mesto za parking baš ispred vrata, na stotinak metara dalje ima I više nego dovoljno mesta za besplatno parkiranje. Šetalište I plaža su na stotinak metara udaljeni, a jutarnje kafe možete ispijati sa pogledom na more.